da idemo na neku žurku večeras pa se dogovaramo šta ćemo i kako ćemo. Nisi trebala se upuštaš u tu klinačku avanturu, ali šta sad? Lepre, mi javit ćete se ono čim se bude vratila. Kaže, Sanja nije tu, nije tu. Ja znam, brate, je kresneš, odmah misli da će da je ženiš. Jebote, zavlačiš me u ove poketke klubove. Da bi radili šta? Vodili tvoju bivšu devojku. Apsolutno si pravo. Nek vide ljudi kako me naš mikro na tvoj degenerik. Gotovo je između vas. Gotovo. Gospodine, Viktore! Probudite se, molim vas!